Svi vi koji imate problem sa snom, imate problem da se opustite, lepo zaspite, uz pomoć Rescue All Night Cupi uspećete da se umirite pre spavanja, ali i ono što je najvažnije, obezbedite sebi kvalitetan san i brže uspavljivanje. Postoji prirodno rešenje za situacije, da kažemo, prirodnih nestanica koje se dešavaju svima nama ponekad kada smo opterećeni nekim događajem koji se desi u toku dana. I to rešenje iz prirode možemo potražiti u Bachovim kapima, u specijalnom obliku koje se zovu noćne Bachove kapi. Originalna receptura je u pitanju, što se tiče Bachovih kapi, u sastavu su cvetne esencije, kojima je za ovaj noćni oblik dodata još jedna cvetna esencija, a to je divlji kesten. Divlji kesten ima moć da fokusira naše misli, da nam omogući jedno lakše uspavljivanje i okrepljujući i zdrav san. Bachove noćne kapi mogu nam poslužiti da se lakše uspavamo i da mirno i lepo spavamo. Uzimaju se neposredno pred odlazak na spavanje, postoje u originalnom tom pakovanju kao kapi. Takođe se mogu naći i u različitim drugim oblicima kao perle ili kao sprej. Imaju brz, da kažem, efekat, tako da je potrebno ih uzimati neposredno pred odlazak na spavanje. Ukoliko se desi situacija da ste stvarno opterećeni sa nekim mislima i da se probudite u toku noći kroz par sati, vi ih možete ponoviti. U stvari ličnog izbora za koji će se oblik odrediti, odnosno opredeliti individua, postoje diskretne razlike u efektu koji se postiže. Za brz efekat svakako tu su sprej i perle, ali ukoliko želimo da obezbedimo dugotrajniji i trajniji efekat, svakako su kapi onda pravi izbor. Znači, Rescue Night jeste pomoć za prirodne nestanice. U situacijama kada je uzrok nestanice nešto drugo, možemo se obratiti Bachovom terapeutu da nam pomogne u rešavanju tih problema. San je svakako važan svakome od nas za jedno normalno i zdravo funkcionisanje. Ukoliko imamo problem sa prirodnom nestanicom, Rescue Night može da bude pravi izbor za jedno brzo i lako uspavljivanje, za dug i okrepljujući san i ono što je važno za jedno lako buđenje narednog jutra i, da kažemo, normalno funkcionisanje sledećeg dana.